On je, mi smo trebali da budemo, mi smo trebali da imamo dva naša poslanika, kako je on pričao, pa je posle mojim ljudima rekao kako sam, jel te, to je Boris izmislio, jel te, ono kao, ne znam, kao, nisam ja to rekao. Pošto on sve što je meni rekao, on je mojim ljudima pričao, ma kakvi to, ma nema to veze. Šta ti ja kažem, tako mu pokazujem, šta ti ja kažem, to je to. Znači, bukvalno je išao na to da postavi mene da sam ja lažov, da ja lažem svoje ljude, da bih verovatno kupio time da budu uz njega. To je neko moje mišljenje. Jednostavno, ne znam kako bi ti to opisao, ali čovjek ima tu manipulativnu moć da može da radi što će. E, onda je postavio Marija Brvića, on jeste pripadnik naše organizacije, on je Rom dečko inače, ali ga je postavio samo da bi pokazao, da bi Šatro nekom dokazao da on nije nacista, fašista, kako ga zovu. E, zato je stavio Marija Brvića na listu. E, to je jedini čovjek koji je bio s naše liste, jer je on jeste pripadnik naše organizacije, on je grafički dizajner, bavi se tim stvarima, kolorista je, inače sin poginog borca na Kosovu i Metohiji, njegov otac je poznati čuveni Brka, koji je navodio naše, romskim jezikom navodio naše ljude za NATO pozicije i tako je NATO ušao unakrste neke stvari i zbog njega su dobio i orden čak njegov pokojni otac, tako da, eto, stavio je njega na listu, Šatro kao našeg čoveka. Ali to je, opet kažem, samo da bi pokazao da on nije kao nacista, da ga ne bi pljuvali zbog tih stvari. Zašto je došlo do raspada te koalicije Levijatan živim za Srbiju? Ja sam tad bio u centralnom zatvoru. Tad je Vladimir Stojković bio gore doktor, opet kažem, eto, vidiš, pljuvio je Vučića, a on radi kao doktor u centralnom zatvoru. Mislim, bio je i upravnik, ja mislim, jedno vreme. Ne znam da li je tačno, mislim da je bio upravnik. Ne znam, tačno nije potvrđeno. Možda načelnik. Možda načelnik, kako se to već kaže, centralno, samo što se tiče bolnice. Tu je već počela neka priča da mi on kaže, nije to tako, vidjet ćeš kad izađeš, reće ti oni. Ja sam tu već vidio da tu ima neka razilaženja, a koliko sam ja razumio, to je najviše zbog izbora i verovatno zbog para. Verovatno su pare bile u pitanju, više nisu imali interes jednog od drugih, nije bio izborni ciklus u pitanju, tako da, što je tačno došlo do razilaženja, to ja ne znam. Ali znam da se samo jedan put razdvojili i da se sad negotive. To je sigurno. Da. Znači vi Vladimira Stojkovića poznajete iz... Poznajem ga iz te... Ja sam ga upoznao pred izbore. Upoznao sam ga... Išli smo taj dan kad smo vodili njegovo dete u tu privatnu školu. I on je u centralnom zatvoru... On je u centralnom zatvoru bio gore, radio kao psiholog, mislim tako nešto, na određivanju terapije i tako dalje. Ja terapije, hvala Bogu, nisam pio, mene to nije zanimalo, a sam išao kod njega, zvao me na razgovor zbog Pavla. Eto, kao da mi ubije vreme i tako dalje. I on je, preko njega je Pavel uplaćivao meni 3000 dinara nedeljno. Evo, danas dobih informaciju direktno od Jovane Stojković, koja mi je, opet kažem, psovala i pretila kako je njen muž mene hranio u zatvoru, pa me baš zanima, pošto je Pavel rekao da je 50.000 na njemu dao da mi uplati na račun. Ja bih volao sada da mi kažu ko laže njegovice. Ja su to pare od Vladimira Stojkovića ili su to pare od Pavla Bihalija. Pošto je danas njegova žena rekla da je on mene hranio u zatvoru, da je Vladimir Stojković njen muž mene hranio u zatvoru, da ja ne bi imao šta da jedem. Pa ja baš me zanima da pitam moju ženu koliko su u njoj para dali, pošto sam ja imao ručkove od moje familije ponedeljkom, sredom i petkom. Imao pakete, pa bih volao baš da mi kažu koliko su mi oni to para uplatili. Pošto mislim da nekog treba da bude sramota. Kad pominje koliko mi, i opšte koliko mi uplatio u zatvoru, da mi uplatio skoro samo 38.000 dinara za 4 meseca zatvora. Što mislim, svako ko je bio u centralnom zatvoru zna koliko je tamo skupo i da nemaš ništa da kupiš i ostale stvari. Tako da ta njihova veza je malo čudna. Da li znate još neke detalje sa tih sastanaka sa Nebojšom Stefanovićem ili sa Vulinom? Što se tiče, nisam nikad prisustvovao ja ličnom sastanku da su oni bili, ali non stop idem na sastanak u vladu, idem na sastanak. Na sastanku sam, pa s ministrom, pa s ovim, da li on stvarno bio s njim, to ne znam, da li išao stvarno s njim ili se samo hvalio, prenudavao, ja to stvarno ne mogu da znam, ali znam za sastanak da je isto tvrdio da je bio direktno sa vladom Srbije u vezi azila, to je pričao. To je sastanak sa Anom Brnovićem? To je sastanak sa kao premijerkom Srbije, gde je on njima, po njegovim rečima, tražio, pošto godišnje za tih 78 azila koliko postoji valjda u Srbiji, ja stvarno ne razumem to, ali po njegovim rečima mislim da je 78, 120 miliona evra godišnje država izdvaja za te azile. I onda je on njima predlagao da oni njemu daju 10 miliona, da ostali 10 miliona evra da mu daju, da ostali 110 miliona evra zadrže za njih, a on će onda sa tih 10 miliona da organizuje te azile kako treba, naravno, po njegovim rečima, meni ne treba više od 4-5 miliona da te azile sredim kako treba, ovo ostalo sebi u džep i
to je to. 120 miliona evra država daje za azil. 120, to su njegove reči bili. Ja stvarno ne znam, niti sam proveravao te stvari, da je to stvarno toliko, pošto, opet kažem, mene to stvarno nije zanimalo. Ja stvarno volim životinju i pomagao sam, i išao sam na dosta akcija, i spašavanje, i svoje pare davao, i živeo u toj kancelariji 6 meseci. Znači, ja sam prvi koji je došao u toj kancelariji da živi, da ide na akcije za životinje, i za migrante, i za sve što je trebalo. Na kraju sam dobio od njega zatvor. Sada, sastanci na Obilićevom stadionu. Postoji, kruži ta informacija da tamo jedan pripadnik bajkera okuplja zapravo te neke grupacije Leviatan, Živim za Srbiju, Dostojne Srbije i druge, i da ih on finansira. Da li znate nešto više? I da li je tačno da se to iznosi oko 500 evra po organizaciji mjesečno? Što se toga tiče, to nisam čuo. To ne mogu da tvrdim, da pričam o tome, jer ja nisam bio na nikakvom stadionu Obilića. Bio sam jedan put da gledam utakmicu kad je igrao Rad. I to sam bio kao običan simpatizer, ili ti, što se kaže, pošto sam inače navijač Zvezde, ali sam bio to da gledam utakmicu, igrao sam neku evropsku utakmicu. To je jedini put da sam ja bio na Obilićevom stadionu. Što se tiče tih stvarno akcija, ja stvarno to ne znam. To ne mogu da tvrdim, jer nešto što ne znam, stvarno ne bih teo da pričam o tome. Igrali su utakmicu s Olimpijakosom Volosom. Tako, Olimpijakosom Volosom. Pre 10 godina. Tako je, tako je. To sam i bio da. Šta se dešava kada, videli smo te snimke, kada Leviatan, na primjer, uzme konja od Roma ili od nekoga drugoga, ko muči tu životinju, očigledno. Šta se dalje dešava s tom životinjom? Što se tiče konja, to stvarno ne znam da su išli. Ja sam čuo da priča neka bila da nešto kao na hipodromu imamo nešto kao jedan deo na hipodromu i da tamo idu. Ja nikad nisam išao te konje da vidim, niti sam ih video. Što se tiče toga, to znam sigurno, to ne znam šta se dešavalo. Što se tiče nekih životinja, neki su išli u neke pansione, neki su išli u privatne, kao što sam ja, na primjer, dva psa držao kod mene. Dosta pripadnika, pravih pripadnika koji stvarno vole životinje iz Leviatana, znam da su ko sebe držali, čuvali i tako dalje. Ja sam imao problem, na primjer, dva su psa bila kod mene, problem s njim da čovjek ne zna se seti da kaže jel treba za hranu, nego ti mora da ga zoveš, da ga posećeš, da su psi tu, jer jednostavno njega, moje neko razmišljenje i sad shvatanje posle svega ovoga što sam prošao, da njega za životinje nije bilo briga, njega samo briga njegov lični interes i da se tu malo medijski kao probija da je on kao neki zaštitnik životinja i tako dalje. A evo, i zadnji pas koji je bio kod mene, i kad sam ja napustio, nijedan put misliš da me zvao da me pita kako je taj pas, gde je, je li dobro, treba hrana, nije ga ni zanimalo. To je pas koga je čovjek u Surčinu ujeo. Osim poznat po borbi za zaštitu životinja, poznati su i po borbi protiv migranata. Kako je to krenulo, kako se desio onaj incident u Obrenovcu? Ja za tog dečka nisam znao, tog iz Obrenovca. On je kao bio pripadnik Leviatana, ali koliko sam čuo da je i bio u Srpskoj naprednoj stranci u odboru. Da je zapošten bio preko njih, valjda, sport. Ja stvarno tog dečka, Filip, ja mislim se zove, ja njega ne znam. Mene je zvao Pavel i kaže, moramo da kupimo veliku ekipu, idemo ispred migrantskog centra. Da. U tom trenutku ja sam pozvao momke, mi smo se skupili, i nas je oko 30-ak bilo, njegovih je bilo oko 10-15, i ljudi koji su iz Obrenovca došli. I to je bio taj čuveni kao antimigrantski skup ispred migrantskog centra u Obrenovcu. Posle toga mi smo se organizovali više puta i po Beogradu, a i najviše dva, tri puta smo išli za Vršac. Jer smo čuli da se kriju po vršačkim vinogradima, u onim starim hangarima. Što je velika glupost. Što je, mi nismo sreli nikog stvarno. Tad kad sam ja bio, kad je bilo nas oko 30-ak, 40 sigurno, nismo sreli nikog. U Vršcu inače nema migranata, jedini momci koji nisu iz Vršca, to su momci koji uče vazduhoplovnu školu u Vršcu. Dobro, to da, koji idu, to znam da dolaze iz Irana, iz Iraka, iz ostalih zemlje. Evo i u Kragujevcu je dosta bilo njih koji studiralo iz Irana i iz Iraka, pa su ostali ovde, pa ih onda smatraju migrantima. To su ljudi koji su ovde skoro 30 godina. Ja stvarno nisam tad sreo nijednog migranta, iskreno ti kažem. Ima akcija gde smo ih sreli, gde je bilo sukoba sa njima. Ima, postoje te akcije. Jednostavno, bili su naoružani, ne mi, nego oni. Oni su imali noževe, jednostavno, bili su spremni. Vidi se da su prošli neku ratnu obuku, to nema greške, nema straha u njima. Tako da smo imali te neke sukobe s njima koje smo radili, ali to je bilo možda 3, 4, 5 akcije najviše. Jer mu nije to bilo više interesantno, nije medijski mu bilo pokriveno. Jer on uglavnom radi teme koje su interesantne, medijske pokrivene, gde on može da izađe
da je spasitelj i tako dalje. Sve da nije spasitelj, njega to ne zanima. Jer sam ga ja više puta terao čak, pošto smo imali problem da nemamo gde pse da stavljamo, znači nemamo mesta gde da ih stavljamo, jer uzmemo s ulice, oporavimo ga, nemamo mesta da stavimo. Ja sam njega terao da je da otvorimo naš prihvatni centar, gde možemo te pse da udomimo. Pa kako, od toga nije postojalo ništa, nije ga to zanimalo, jer verovatno ne bi mogo da kontroliše, morao bi da prikaže rad tog centra, morao bi da prikaže donacije, financije, jer on sad donacije Levitana neće prikaže niko. On to krije. Što neće to da pokaže nikad? On to jednostavno krije, jer njega, on jednostavno želi za njega da zadrži stvari koje zadržava. Zato i mislim da su ga napustili, po meni, najbolji čovjek u Levitanu koji je bio, to je Buhanac. Čovjek koji je bio pravoslavac, po meni pravi dečko koji stvarno voli životinje. Što ga je napustio? On to neće da kaže. Moje nije da ja pričam o tome. Neka on, dečko, sam jednog dana pa neka kaže zbog čega, ali znam da je, kad sam ja došao u Levitan, bio je i Lemi, dečko isto koji je napustio. Bio i Marko Cvetičanin koji je dečko stvarno se cimao za te životinje i on je dečko, koliko znam, otišao. Nikad nisam imao kontakta niti bilo šta s njim, ali bila je jedna dobra ekipa tu koja je bila oko njega. Svi su ga napustili. Pitanje je zbog čega? Pomenuli ste im bili pred emisiju neke poruke. Što se tiče Jovane Stojković. Da imate. I, o čemu se tu radi? To je poruka od jednog dečka koji je bio taj dan da... Da ide na te overu potpise da pokupi, to mogu da pustim ako hoćeš da čujem, da čuješ njegov. Pustimo da, pošto... Poslije onda imate i njegovu saglasnost za to. Naravno. Evo, samo da vidimo. Pošto ti potpisi su baš sporni. Ovo što to je Jovana Stojković, ja i Nikola i Vlada smo išli, brate. To je njena kombinacija sa Nebojšom bila, da nas Nebojša pogura u ono. On nema veze s tim, brate, nema veze ni sa čim, brate, on je samo uzjeho nju, brate, i sad je uzjeho ovog. On solo ne može ništa, brate, on je mrtav čovjek. To je poruka čovjeka koji je išao da te potpise uzme sa overe od Nebojša. Znači, ja to odakle informacija iz prve ruke. On je lično uzeo od Nebojša Stefanovića. Nije lično uzeo od njega, išli su po te potpise kod nekoga. Kod koga su tačno išli, ja to ne znam. To već ne mogu da kažem, gde su išli, kod koga su išli, to ne znam. Ali preko ove poruke možda čujete da se pominje Nebojša i Jovane, da to njena kombinacija. E sad, oni su pokret koji je isto pretrpeo određeni progon, naročito nakon što su pričali o Vladimiru Cvijanu, pokojnom, nakon što su radili intervju sa Đorđem Višekrunom i tako neke stvari koje su odradili. Kako vi to vidite? Hapšeni su, privođeni? Što se tiče Živi za Srbiju, znam dosta dobrih ljudi koji su bili tu. Ali kao što i Levijata napuštaju dosta dobrih ljudi, tako i Živi za Srbiju napuštaju dosta dobrih ljudi. Jer jednostavno ljudi vide. Znaš, jedno vreme možeš da lažeš ljude, da ih manipulišeš, da lažeš, da im pričaš bajke. Ali vremeno se menjuju. Znaš kako, ja vidim da oni, svako ko ih napusti, oni su sekta, lažovi, psihički oboli ljudi, laže, ima šifru i tako dalje. Meni nije jasno kako mogu da pričaju za neke ljude koji su dojuče bili sa njima, radili sa njima, nazivali ih braćom, sestrama, išli na slave kod njih. I sad ti te iste ljude nazivaš sektašima, lažovima, prevarantima. Znači, svi su loši, svi su najgori, samo su oni najbolji. Udbaši najčešće. Udbaši najviše, da. Udba, koliko znam, prestao već 20 godina funkcioniše. Ja znam da funkcioniše i dalje državna bezbednost, ali za Udbu znam da ne funkcioniše odavno. A državna bezbednost je već neka druga priča. Ako već to žele da priča, onda treba da kažu bezbednjaci ili državno bezbednjaci, pošto oni i dan danas vode i ovu sadašnju službu.